Kad čovjek živi na selu, može da doživi neke neobične stvari kojima se u gradu ne govori ili se njima ništa ne zna. Ja sam imao neobično iskustvo sa šakalom. Ovde živim već neke oko 13 godina na malom seoskom imanju i bavim se koje čim, što se inače na selu radi, a između ostaloga držim i živinu. Odnosno, kokoši i patke. Pre par godina, iako je sve ograđeno lepo sa pletenom žicom visokom 130 cm, vidite, gde inače slobodno se kreću, ta živina se kreće slobodno, počela da mi nestaje živina. Za 4-5 dana nestalo je 13 kokošiju i 6 pataka, ovih velikih pataka, belih, onih gojnih. A da ja nisam mogao da utvrdim uopšte da je neka životinja prisutna, jer nigde nije bila ograda potkopana, nije bilo tragova od perja, ni ispod ograde, ni preko ograde. Tako da nisam mogao to da rešim. Slične stvari se događale i kod mojih suseda ovde, kojima su počele da nestaju patke i kokoši. Ali oni nemaju ogradu nikakvu, pa onda je to jedino preko dana kod njih se događalo kad su oni tu prisutni, jer ne žive ovde. Ne dugo posle toga, jedna od mojih ovih kuja, keruša, zaostale su mi psi od lova ovde, ne bavim se više lovom, je imala teranje. Naravno, širila je taj miris izazovni za pse. Mada je ona sterilna sad. I tu se okupilo, boga mi, 5-6 pasa iz sela. Neke od tih kerova viđam tako svakodnevno, neke manje, a neke uopšte nisam viđao. Jedan od tih pasa koji se tu, navodnih pasa koji se tu našao, bio je onako vrlo čudan. Čudno građen, ali i čudno je mirisao, drugčije nego psi. Imao je trag oko vrata od ogrlice, znači nestala mu je dlaka oko vrata i bio je jako pitom. Družio se sa psima sasvim neometano, igrao se s njima tu, nikog ništa nije dirao. Iako je živina bila tu slobodna, kretala se oko njih. Međutim, kada sam ja uveče krenuo da živinu uteram u kokošinjac, kako sam krenuo da ih poteram, samo taj pas, navodni pas, se zaleteo na živinu i počeo da je kida. Ja sam ga odmah uhvatio, vezo ga, dao mu okovratnik i na lanac i privezo ga tu kod kapije same. Razmislim šta da radim s njim. On je to lako podneo. Ja sam primetio da on izvanredno reaguje na sve prolaznike i vozila i tako dalje. Žestoko reaguje, laje kao besan na sve. Odlično čuva taj prostor. Za razliku od mojih pasa i onih ostalih pasa koji uopšte ne obraćaju pažnju nikoga. Ja sam pomislio, ovo je odličan čuvar pas i možda bi trebalo da ga zadržim ovde. Međutim, posle nekog vremena on se oslobodio. Keruša je završila sa teranjem, više nije bila privlačna. Kerovi se razišli i on se oslobodio, nekako i nestao. Ja sam živinu bolje čuvao zatvorenu, nije više bilo štete i komšija isto tako. A posle nekog vremena, nije bilo prošlo 2-3 dana možda, u razgovoru sa jednim ribolovcem poznatim, Milanom zvanim Popović, profesor u gimnaziji,
razgovarali smo o njegovim iskustvima iz lova na Kolubari, na Somove, u to vreme, to je bila sezona. On mi je rekao da je se namučio strašno u lovu na Somove noćnom, zato što nisu mogli da trenu, ni on ni njegov ortak koji je bio s njim. Što niste mogli? Kaže, urlali su šakali oko nas celu noć. Koliko šakali? Kaže, ima i puna Kolubara je šakala. Kaže, ima i koliko hoćeš, pa to je poznata stvar. Pa čekaj, ja sam lovac, ja nisam video šakala. Pa kaže, da li si ga video, nisi video, to je druga stvar, ali i oni su tu. Ja počnem malo literaturu da pogledam, zaista šakala ima. Možda ih nema toliko ovde kao u Kolubari dole, u ravnici, ali ih ima. Onda se setim da je pokojni Berko Savić, publicista, komentarišići ovu tvrđavu u Slovcu, za koju uzgled rečeno, ja znam da je njeno srednjevekovno ime ne pričava bilo. On nije znao za to da je ne pričava, on je naveo drugo jedno ime koje je nađeno u nekoj ploči sa pročelja tvrđave koja je pala. Tamo je pisalo Čagalj. Berko nije znao šta je to Čagalj, nije to komentarisao, ali ja sam ga upozorio da je to jedan od sinonima za šakala. Uobičajeno više u Primorju ili možda u Crnoj Gori, a ovde kod nas je šakal. To znači da je ta životinja prisutna tu odavna, nije to ništa novo, jer ta tvrđava je iz srednjeg veka. A onda sam uzeo enciklopediju lovstva koju imam. Pronašao sam, naravno, šakala i fotografiju boji. Ja sam lepo vidio da je to ona životinja koju sam ja ovde držao. Imao nameru da ga koristim kao čuvara čak. Da je taj u stvari pripitomljen nekom incidentu. Ma nađe, verovatno kao štene, pa ga neko dete donalo kući, ne znajući da je to šakal, pripitomilo ga i on je bio tu, verovatno, ovde u selu. Podnošli dok nije počeo da kida živinu. Onda su ga, nisu da ga ubije, onda su ga jednostavno šutnuli u šumu. I eto ga. Ne boji se ljudi, ne boji se pasa, toliko je opasnijih štetočina. Ko zna šta je s njim i dokle je stigao. Možda je čak i u gradu, pošto je tako pitom. Pošto je jesen, pošto je hladno, pošto je gore u brdima i sneg, dosta toga je vegetacija prekinuta, prestala. Pa smo našli evo to. I mi ćemo sad malo da ih pripremimo da bismo imali danas ručak. Ajmo od elite. Šta je elita u biljnom svetu? Kopriva. A ovo je pojam zdravlja. Pojam zdravlja, vidjet ćete ako budete to upotrebljavali. Ako se potopi to u vodu, pa stoji još jedno pola sata, sat ili više. Ono što je najbolje iz biljke izvuče, pošto je rastvarač veliki, i onda je kvalitetnija ta voda posle nego ono što ostane. Bolje onda piti tu vodu, jer je voda sve to izvukla.
organizovanjem u čopore, psi ne samo što nanose štete na taj način, oni su bez nadzora osuđeni da budu bolesni. Šire šugu, šire besnilo, šire, dakle, veliki su prenosnici zaraznih bolesti. Kad imate situaciju da pas na jednom terenu se zarazi, lutajući pređe u drugi teren, zarazi tamo one druge pse sa kojima se udruži i na taj način prave veoma velike štete. Čak i oni psi koji su pod nadzorom, ako nekad dođu do situacije da se sretnu sa psima koji su bez nadzora, mogu da ih zaraze ovi koji lutaju. Besna lisica, koja je već ne ponaša se normalno, jer je virus već učinio to da dođe do tog zapalenja mozga i tako dalje, da je ona poremetila već sa svesti, poremetila ponašanje, ona već ulazi u urbana područja, ona već ulazi u dvorište, ona već ulazi u gradove i već imate jako veliku mogućnost da se neki pas ili mačka zaraze. Pogotovo ono što smo mi u zadnjih par decenija, što se smatra da su mačke jako agresivne kada su zaražene virusom besnila, a kod nas vakcinacija mačaka protiv besnila je potpuno simbolična i tu populaciju domaće životinje, moram da iskren budem, niko ne prati. To niko ne prati. Ogroman je broj mačaka, to više niko ne zna, niko ne prati. Što se tiče vakcinacije pasa, i tu imamo problem i u urbanim i u ruralnim područjima. Ljudi ne znaju, da li je moguće da ne znaju šta je besnilo. Besnilo je, opet da kažem moje mišljenje, jedina zarazna bolest koja je karakteristična za sve sisare, pa čak se smatra da mogu da obole i ptice, koja je 100% smrtonosna. Znači, niko nikad i ništa nije preživelo besnilo. Problemi koje spominjete i koji su već decenijama unazad veliki problemi za grad i uopšte za svakodnevni život građana, a to je pre svega problemi sa ujedima pasa, lutalica, uklanjanje uginulih životinja, leševa zapravo uginulih životinja, su nešto čega smo mi jako svesni. Ne možemo sve te probleme rešiti brzinski odmah u narednom periodu, ali ćemo gledati da u što kraćem vremenu te nagomilane probleme rešimo. Mi smo već neke mere preduzeli. Pre svega Komisija za ujed pasa je donela novi pravilnik o isplati naknade građanima koje su ujeli psi lutalice ili koji ujeo pas lutalica, ali u svakom slučaju prilog tome govori i intencija otvaranja nove deponije u Kaleniću, gašenja ove deponije, tako da javno komunalno preduzeće koje faktički se bavi takvom jednom problematikom vidi neko rešenje u što skorijem periodu za te probleme koji su zaista u gradu prisutni i koji ometaju svakodnevni život građana. Mi moramo biti svesni da je intencija ove gradske vlade da ovaj budžet koji je faktički podsticajni, pre svega podsticajni, jeste otvaranje industrijske zone i ono što je i premijer rekao prilikom posete Gorenju, dovođenje i otvaranje jedne nove fabrike za preradu voća i povrća u Valjevu. Očekujemo da povećanjem broja zaposlenih u proizvodnji, kao i uvećanjem zarada samih zaposlenih, imamo više sredstava u budžetu da ovakve probleme rešavamo. Jednostavno, nije moguće sve u jednoj godini rešiti, nije moguće sve u jednom mesecu rešiti, jer su to više decenijski problemi. Rekao sam, znači, već smo neke mere preduzeli, koliko će one biti efikasne, vidjet ćemo, prvi rezultati se vide, smanjene su naknade za ujed pasa lutalica, u smislu da se mnogo opreznije i sistematičnije postupa u takvim slučajima,
ali u svakom pogledu takav jedan problem se ne zanemaruje, nego idemo u susret njemu. Kada su psi sami organizovani da se hrane, onda oni neminovno je da prave štetu u selima, dakle napadaju ovce, napadaju perad, napadaju sve ono što mogu da savladaju. Da bi se to predupredilo, svi psi moraju imati vlasnika. Nama lovcima psi lutalice nanose velike štete u lovištima, gde kao predatori, organizovani predatori prave velike štete. Dakle, uništavaju podmladak divljači, jaja od pernate divljači vrlo, vrlo lako pronalaze, male zečeve hvataju, lanad hvataju. Dakle, sve ono što im je pod rukom, nikakvu korist od njih ne vidi, nikakvu korist društvo od njih nema. E sad, društvo je podeljeno. Neki su za uništavanje tih pasa, a neki opet za zbrinjavanje. Nijedno ni drugo nije loše ako to služi u svrhu kvalitetnijeg življenja čoveka. Da bi lovci imali neku korist od toga što će da istrebe pse lutalice po lovištima, moraju da imaju i zakonski osnov kojeg sada nema. Dakle, nama lovcima je uopšte zabranjeno da uništavamo pse lutalice, jer iza toga slede velike kazne, oduzima se oružje i uglavnom svi se lovci oglušuju, a nekada, dok je ovo društvo mislilo o svom članu, o čoveku, lovci su bili nagrađivani za uništavanje tih štetočina, da ih nazovem tako, tih pasa lutalica. Dakle, skupljali su se poeni za odstrel pasa i mačaka koje lutaju. Što je sada to nemoguće. Iz mog iskustva, lovačkog, 30-godišnjeg lovačkog iskustva,
I među lovcima postoji dilema da li uništiti psa. Po bilo kom osnovu, bio on lutalica ili pas kojeg treba odstraniti iz lovišta. Mnogi se dvoume, jedni su mekanog srca, ne bi hteli, a drugi opet, ako im se da dozvola da odstrele psa, oni to i zloupotrebljavaju, pa ubijaju redom. Tako da, u našem društvu, na ovom nivou, bi trebalo da se povede računa i da nekom stručnom i odgovornom i dobronamernom čoveku da odluči o svemu tom. Jes, jes. Njega sam ti ja sikirom iza vrata. U šicama odmah iza uva. Tam! I nema ga više. Da mu jebe mamu maminu. Pio je jaja i vato kokoši. Nisi mu mogao doakati. Ja sve mislio lisica, ali ono on. Otac ga jebo. Ima još jedno sa njim. Pobeže mi pod senjaru. Osjeća, neće da izađe. Džukela je to. Idi, Božo, lebati pre rakije. Uzmi tu pušku, idi, ubij ga da mi ne čini štetu više. Ne možeš lako ubiti kera puškom. Osjeća džukela. Ima genije. Neće ti taj izaći ispod senjare do noćas, dok ga noć ne sakrije. Vidi on šta mu se sprema. Ali idi, bokice moj, idi, okušaj sreću, uzmi mu dušu, nek više ne muči ovoga dobroga čoveka. Popi prvo jednu, brate, za sreću da ti ruka ne zadrhti, da ti oko bude tačno, a zečara ubojita. U svojoj knjizi o lovačkim doživljajima mojim i mojih kolega pokušao sam da predstavim kroz razne istinite događaje odnos između lovca i psa. Tu veliku ljubav sam pokušao da opišem, pa kad bude to izašlo na svetlost dana, moći ćete da se uverite, da se informišete o tome. Belin podiže glavu, raširi nozdrove u mom pravcu. Mirisao je nekoliko trenutaka, a potom vrati glavu među noge i nastavi da sanja. Naivčino, gotov si. Odlučan sam. Preko mušice nišana proveravam da li je pucanje bezbedno. I nad šumom videh jedan beli oblačić na nebu. Na oblaku stoji golih grudi, isprsila se i pustila kosu, crnu kosu, raširila ruke, garantovano vila. Nisam lud, naježen sam kao jež, hladno mi je, a čuo sam zato, istina je. Viđali su ljudi, pričali su, kleli se, šta sam popio dve rakije. Pogledah u Belina, on i dalje spava, a gore i dalje sedi ona. Spustih pušku. Ni ona, niti on miču bilo čime. Neću da pucam. Idem da pijem rakiju, slagaću nešto ove za stolom. Nije mi žao Belina, nisam se uplašio, nego jednostavno neću. Znači, nema ga, zaškilji u mene seoski slednik. Nema ga, aj živeli. Sad ću ja da vidim gde je on. Zamače kroz dvorište. Ne prođe ni minut,
Dva tupa pucnja narušiše vrućinu i tišinu. Belinu je došao sudija. Danas smo u redovnoj patroli čuvarske službe, idemo teren od erozivne brane do izvora reke. Na tom potezu nismo imali problema, ali smo dobili dojavu da nam se vadi šljunak i pesak u delu anatema. Upravo smo javili stanici policije, očekujemo patrolu radi uzimanja podataka zbog neplanskog vađenja šljunka i peska. Pozdrav za vas, hvala na odzivu. Možda će nam trebati jedna intervencija, imamo vađenje šljunka na terenu. Čućemo se za 5 minuta, treba da utvrdimo lice koje to radi. Problemi koji se javljaju na reci, to su obično problemi oko krivolova, to je znači neplanskog izlova ribe. Imamo problem čak i sa meštanima koji ne mogu da shvate da ova reka je zaštićena, znači reku je zaštitila država i da iznošenje šljunka i peska može samo da bude planski, znači ne može kad ko hoće da ulazi i da vadi šljunak i pesak.